Zadovoljan sam rezultatom koji je lista Aleksandar Vučić Pančevo sutra ostvarila na lokalnim izborima u našem gradu, izjavio je nosilac lista Aleksandar Stevanović. Stevanović se zahvalio građanima koji su prepoznali politiku Srpske napredne stranke i glasali za nastavak razvoja Pančeva. Ja moram da kažem da ne da sam zadovoljan, da sam prezadovoljan istorijskim rezultatom koji je koalicija okupljena oko Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka sa svojim koalicijonim partnerima zajedno na listi Aleksandar Vučić Pančevo sutra od oko 50.000 izašlih naših sugrađana dobili smo veliku podršku, otprilike oko 33.000, više od 33.000 naših sugrađana i sugrađanki je svojim glasom dalo vetar u leđa nama i našim koalicijonim partnerima da nastavimo da radimo sve ono što smo radili, da nastavimo da se bavimo stvarima kojima smo pričali o kampanji. Ja zaista želim da se zahvalim ovom prilikom svim Pančevcima i svim Pančevkama što su nas svojim glasom podržali na današnjim izborima, kao što sam rekao, dali vetar u leđa da nastavimo da radimo sve dobre stvari koje smo radili za Pančevo. I zaista jedno veliko hvala i meni jako drago što smo danas na izborima i sa ovim izbornim rezultatom, koji još jednom napominjem, zaista istorijski pokazali, dokazali da smo mi slušali ljude, sišli među ljude, pričali sa njima, ali da smo uradili ono što su oni od nas tražili. I ovom prilikom hoću da kažem da ćemo da nastavimo tako da radimo samo i isključivo u interesu svih sugrađana i sugrađanki u Pančevu. Bravo! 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 Koalicija Aleksandar Vučić Pančevo sutra sa 33.188, odnosno 64,93% osvojenih glasova birača, imaće 49 od 70 odborničkih mesta.